štampu prelistavamo u Novom danu sa poslanicom Demokratske stranke Gordanom Čomić. Dobro jutro i dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Hajde da krenemo naravno od dnevnog lista danas na naslovnoj strani. Pajtić nudi Stefanoviću da bude vicepremijer. Bojan Pajtić, koji je ponudio Borislavu Stefanoviću mesto vicepremijera buduće vlade u senci. Pa moram da vas pitam u kakvom su odnosu gospodin Pajtić i gospodin Borislav Stefanović? Odličnom, kao i svi mi koji radimo za Demokratsku stranku i u Demokratskoj stranci, a za građane Srbije, ali ja sam bila ubeđena da će vam biti zanimljiva vest iz Perleza. To je dosta zanimljiva vest o izborima za savet u mesnu zajednicu, kao i u Šapcu, gde uprkos svemu, koliko god bio beznačajan izbor, ali vladajuća stranka gubi podršku iz vrlo očitih razloga. A koji su, hajde da kažemo to, onda očite te razloge? Ne možete baš potpuno lomiti institucije i zanemarivati prava ljudi i da ih bez uvažavanja samo im nanosite sve to što mislite da su vaše dobre odluke i ne možete kad ste vlada komunicirati samo sa svojim biračima. To pravi zajedničku štetu i vašim biračima i biračima onih drugih i Perlez je samo jedan slučajan primjer. Da, dobro, da se vratimo još na ovu temu. I mislila sam vas Perlez, nećete imati. Da, kažu da Pajtić na ovu ponudu se odluči ne bi li smirio Stefanovića, koji duže vreme, već kako tekst piše, istupa u javnosti, stvara utisak da je slobodan strelac u stranci i da bi to donalo ponovne podele u Demokratskoj stranci. Nema podele u Demokratskoj stranci, ima dijaloga, ima ozbiljnog rada, i ima onog novog što je Demokratska stranka već 25 godina. Unosi u politički život Srbije, privržena evropskoj ideji i privržena osnovnim principima na kojima političke stranke treba da funkcionišu. To je dijalog, različito mišljenje, javnost, vi imate pravo da znate kao i javnost, i to je otvorenost stranke. Sve ostalo je politički folklor, koji je isto potpuno prirodan i legitiman kada je u pitanju zanimanja za najveću opozicijnu stranku. Da. Demokrate bi, prema do sada poznatim informacijama, 7. marta trebalo da se održi sednica glavnog odbora, gde će zapravo i biti i prezentovana ta ideja vlade u senci. Zbog čega nekako mi se čini da ta realizacija ove ideje dugo traje? Zato što je važno šta ćete da predložite, a ne ko će da bude. To je do sada uobičajena bila skoro rutinska stvar šta je važno u Srbiji, ko će šta da bude, ko će šta da postane. I uglavnom su to muškarci. Žene pitaju šta ću ja da radim, a muškarci pitaju šta ću ja da budem. I mislimo da je vreme da otvorimo jedan dijalog i unutarstranački i međustranački, ali i sa najširom javnošću. Šta je to što smo mi dužni da građanima objasnimo da je problem koji je rešiv, nerešiv, na koji je način rešiv i da u takvom dijalogu vlada u senci bude jedan alat. To je način na koji to radi se u državama i u društvima u kojima to postoji kao institucija, tako da su već svi zaboravili kako je bilo prvi put. Kod nas je to još uvek mlado i još uvek je inovacija koju mi hoćemo da unesemo u politički život u Srbiji. Jesu vam ponudili mesto vlade u senci? Mediji su spekulisali da bi mogli da uzmete resor odbrane. Kada je u pitanju vlada u senci, onda je to stranačka odluka i ja ću naravno u dogovoru i podluci predsjednika stranke i kao zamenica predsjednika stranke obavljati najbolje što umem sve poslove, ali ja sam parlamentarka. Dobro. Preoskodno. Da, evo i novosti bave se Demokratskom strankom. Pajtić da napusti kormilo Vojvodine, to kaže Goran Ješić, lider da se predstavi u parlament. Dosta smo vikali u Vučiću, vreme za rešenja. On kaže da ne ruši Bojana Pajtića, da ne cepa stranku, traže da se vrati u parlament, da kao šef opozicije sedi u poslaničkoj klupi, jer bi tako više doprineo stranačkom delovanju, a smanjio bi se pritisak na samu vladu Vojvodine. Ne bi bilo loše, pošto je Bojan Pajtić odličan govornik, znalac i, kako da kažem, naučnog pristupa, pošto je doktor prava, a ima veliko parlamentarno iskustvo, ali na našu žalost, a na sreću vladajuće većine, verovatno, to po zakonu o izboru narodnih poslanika nije moguće. Amandmanom Socijalističke partije Srbije je zakon o izborima narodnih poslanika moguće da samo član vlade Republike Srbije, da li zbog toga što daje ostavku, rekonstrukcija, šta god, kako god, tako se, na primjer, Mlađan Dinkić, bivši ministar, vratio u parlament nakon što je rekonstrukcijom ostao bez mesta u vladi. Dakle, ministar može da se vrati, a ovi ostali ne. Ali u svakom slučaju podržavati ideju gospodina Ješića. Da Bojan Pajtić bude u parlamentu,
Ja to očekujem na možda sledećim izborima, samo ne vjerujem da će dugo se zadržati, pošto će imati funkciju u vladi. Da, a ovo kada kažu da Demokratska stranka ne viče samo u Vučiću, nego da nudi rešenja, kako to vama zvuči? Ponudili rešenja, ponudili saradnju. I otvoreno i jasno, naša podrška kao opozicione stranke za implementaciju, za primjenu svega dogovorenog aprila 2013. u Briselu, koji se tiče svih tačaka normalizacije odnosa Beograda i Prištine, kao osnovnog uslova svih uslova koji je konsensusom dogovoren u Evropskoj komisiji, pa će biti saopšten. Evo danas se upravo izveštaj Davida McAllistera odvija na Odboru za spoljne poslove Evropskog parlamenta i sva naša podrška procesu evropskih integracija. Ja sam postavljala poslaničko pitanje, hoćemo li dobiti direktorku kancelarije? Godinu i po dana bez direktorke. Ne možete na rečima samo. Evropske integracije su ozbiljan posao, znalački posao, profesionalni posao koji se mora obavljati dnevno i meni je drago što je Ksenija izabrana za direktorku i to je samo jedno od jasnih poruka koje imamo ka vladajućoj većini. Naši amandmani, predlozi zakona koje smo davali, naš protest zbog smanjenja plata i penzija kao besmislen ekonomski potez, naša podrška za sve ono što urade dobro je bila jasna i sasvim očita. Da li se viče UA? Znate, opozicija ima platu u svakom parlamentu da viče dole vlada i UA vlada. To je isto deo političkog folklora, ali Demokratska stranka to zaista vrlo retko koristi. Mi smo za rešenje i za napredak Srbije. Da, evo, kada ste već ispomenuli poslanička pitanja, ministri izbegavaju pitanja, vlada Srbije ne odgovara na vreme na poslanička pitanja i kad ministri pošalju informacije, one su nepotpune. Tačno. Izbegava cijela vlada poslanička pitanja. Mislim, imam razumevanje za vladu, nije lako s nama tolikom opozicijom, ali to, znate kako, to je posledica neznanja. Nema ni jednog pametnog razloga da vlada koja ima takvo enormnu većinu u parlamentu za 10 meseci svog mandata od obaveze da svakog poslednjeg četvrtka u mesecu ima sednicu s poslaničkim pitanjima, tu obavezu ispuni dva puta. Da, ovde i piše u tekstu da poslanici Demokratske stranke da je njima iz Nemanjine 11 stiglo na odgovor na svako treće pitanje, a oni su za vreme ovog saziva postavili oko 150. Jeste. Da, ali kako povećati tu kontrolnu ulogu parlamenta? To može samo zajedničkim radom vladajuće većine i opozicije u parlamentu. Ja, nažalost, jako malo razumevanja vidim kod kolega iz vladajuće većine. Oni smatraju da su oni tamo da brane vladu. Naravno treba da brane vladu, logično je, kad si glasao za nju, smatraš da je dobra. Ali moraš da znaš šta ti je ustavni zadatak i ustavni položaj kao narodnog poslanika, a to je nadzorna uloga nad vladom. Ne može da izostane dogovor i dijalog između vladajuće većine, kogo je činio, i opozicije, da bi se na zajedničku korist vlada kontrolisala. Ja ću da vam dam samo ilustraciju. Ja sam pitala za divlju deponiju na izlazu kod Novih Banovaca. Meni je vlada odgovorila sve o divljoj deponiji kod Stare Pazove. To je 40 km razlike. Mislite, nisu dobro razumeli pitanje, nisu hteli da odgovore? Nemam pojma, ali kako da vam kažem, ja to ne zameram. Ja znam u kakvom smo mi trenutku. Ja znam koliko je neznanje ogromno. Znam koliko takav višak neznanja rađa površnosti, šlamperaja. Me zna, ne me pita koliko ih ima, sami zemlji, znamo šta ima da ga bi. To je zajednička šteta. Pitanje je samo vremena, jer da odgovaraju, moraće. I potpuno je sve jedno. Da li se radi o vladi koju sam ja podržavala ili koju ću podržavati ili vladu koju sam u poziciji. To je u prirodi izvršne vlasti da se opire kontroli jer oni su, znaš, ministri. Ali dobro, da, ali to čini mi se da je višegodišnji problem. Ne dešava se to sad samo. Ne, ja nemam nikakav problem da iste ovakve detalje kao što imamo divlje deponije kod Banovaca, kažem i za poslanička pitanja kad je u pitanju vlade koju se ja podržavala. Da. Jel mislite da se taj institut kao poslaničkog pitanja zloupotrebljava za dnevno politička prepucavanja, recimo? Pa, to je upotreba, to nije zloupotreba. Mi imamo taj deo po poslovniku da se utorkom i četvrtkom postavljaju takođe poslanička pitanja. To je pravo poslanika. Znate, mi smo tamo zato da bi građani Srbije znali šta se u stvari dešava. Mi smo tamo da razjasnimo sve ono što bi možda izvršna vlast htela od njih da sakrije. Ne zato što ima neko zle namere, to je prosto priroda tog posla. I zbog toga naša pitanja služe i kao osnov za dijalog i služe kad ja dobijem odgovor. Recimo, ja sam pitala i Ministarstvo policije
o tome ko u stvari ima kontrolu nad kamerama, kako se to kaže ovo, što nadgledaju sve, kako smete da dođete do tog snimka. I od toga se napravila jedna dobra stvar. Dakle, nemam ja nikakav problem da kažem kad neko nešto uradi dobro, jer je ministarstvo policije skupilo sve koje treba i kaže, čekajte ljudi, ajde da vidimo šta ćemo radimo sa tim nadzornim kamerama, desi se krivično delo, da li ja imam pristup, da li tužilaštvo, ko može da dođe do snimka koji može da bude dokazni materijal. Dakle, poslaničko pitanje je snažan instrument koji bi trebalo da shvatimo, da koristimo na korist građana, da oni znaju šta ih čeka, da li zato što se primenjuje neki zakon, da li zato što ne može on da dođe do odgovora na neko pitanje, kao što su to bili građani koji su se bunili kod dalekovoda, kod Vinče. Dakle, bilo ko je zainteresovan, mi smo prva adresa. I ta saradnja između vlasti i opozicije bi morala da postane rutina, praksa, kolektivno pamćenje institucije. Što se tiče aranžmana MMF-a, evo na petoj strani jednog lista Politika, Vučić očekuje aranžman sa MMF-om, ali na tu milijardu evra zaboravite. Prvo da vas pitam, jel očekujete da će biti potpisan aranžman sa MMF-om? Očekujem, ako bude jasnih odluka, šta će biti sa obećanim kada je u pitanju Esmark i kada je u pitanju 182 preduzeća u restrukturiranju. Mi smo bili snažno protiv i ostali protiv. Odluke o smanjenju plata i penzije smatramo i danas štetnom. I smatramo da je loše, ne samo što je loše uticala na standard ljudi, nego je uticala loše i na potražnju, na potrošnju i nije dobra za društvo jer ne proizvodi posledicu, čak i da ukupno od svih 200 miliona evra bude ušteđeno. Ono što jeste problem bio i Svetskoj banci 2010. kada su uradili zakone koje je ova većina usvojila o stečaju, privatizaciji, o radu, o agenciji za privatizaciju, dakle oni su rekli, vama je 90.000 ljudi skoro na budžetu. Dobijaju pare iz budžeta za poslove koje ne postoje. To mora da se reši. Dobro, ali da li... I to je ozbiljan problem, su živi ljudi u pitanju. Da li taj aranžman može bude možda tačka neka gde može da se postigne saglasnost između vlasti i opozicije? Pa kad je u pitanju MMF, ne treba nama saglasnost. Oni su, kako da vam kažem, neutralni na to koja je vlast, koja je opozicija. MMF vam služi da bude garant vašim poveriocima da ćete moći da vraćate dugove. To je generalno i najosnovnije cela ideja MMF-a. I ako oni procene da odluke vlade uz saglasnost opozicije ili bez nje će proizvesti u ekonomsko-finansijskim tokovima u zemlji takve posledice da će zemlja moći da vraća dugove, oni kažu, ok, sklapamo aranžman, ali to su njihovi uslovi, znači to se zna već 4 godine da se preduzeće u restrukturiranju eliminišu, sva državna pomoć da bude po evropskim standardima, da se uradi reforma javne uprave, da se tačno zna koliki deo novca ide na koga, na šta, koliko se troši, šta tu može da se uštedi. A možete upravo to MMF da nas natera da sve te stvari... Pa ne treba to da vas MMF natera, znate, to treba da je nama u interesu. Pa da, ali treba, ali nekako se ne rešava to već godinama unazad. Pa zato što niko ne mari. Zato što se to najlakše je reći, izađeš u televizor i kažeš ne znam koliko ima zaposlenih, onda nahuškaš ljude iz privatnog sektora na javni sektor, onda nema to veze sa tim ko je sad vlada. To je trenutak koji je, kako da kažem, procesni trenutak u tome da se zemlja gradi kao pravna država, da pravite, da svi razumeju koncept vladavine prava. Meni je to žao, ovde se ne razume koncept vladavine prava. Proizveden sukob između zaštitnika građana i ministarstva odbrane je dokaz koliko se ne razume vladavina prava i kolika je to šteta zajednička. Da, svakako što se tiče MMF-a, naravno to ćemo pričati više u našoj temi jutra. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Moja gošća je bila narodna poslanica iz Demokratske stranke Gordana Čomić.